peti vepar. Šek, šek, šak. Veliki pozdrav. Šakil O'Neal. Evo ovako, dobar dan svim gledalcima, moja Tanja isto. Ja bih ovako da se osvrnem na Anđela Rankovića. Lik je pre 4-5 godina bio sa jednom od najvećih, sada trenutno poznatih pevačica. On je imao tada... on je imao jako tada veliko samopouzdanje, mada je on sad prestao da, kako se zove, veruje u sebe, što se naravno dalo i videti. S obzirom, sa takvom pevačicom ne može svako biti. E, na kraju, on je tako izgubio to samopouzdanje, s obzirom eto, da je preo to spavao sa devojkom od BFF. To, njegove BFF, što je naravno, ja mislim da eto, naša Jovana Tomić nikad neće njemu toliko verovati, ali eto, tu je da pokuša. Tako da, naravno, to što vređa ljude kroz fizički izgled, to je njegovo isto, kako se zove, njegovo ponašanje, s obzirom da se druži sa istim tim debelim ljudima kao što je Miki i naravno Matora koja je bila pre 4 meseca. Druži, ja sam mozak, kod mene ga privlači mozak, ima šta da čuje. Pa ne bi se reklo, jel vređe ljude kroz fizički. Ej, Đole, što je ne da združi s njim, pa šta god negativno radi. Nešto neću izružiti, nešto neću reći da progovorim. Ovakva osoba meni stvarno ne treba kroz život, jer treba da bi spala sa dečkom ili sa devojkom. Kad zažmurim, to mi je reda. Da misliš da je i biseksualac? Pa 100% i to. Tako da, kako se ne bi me čudilo, taj kad se napije i taj kad... E, onda ja mislim da je on isto, da jako malo veruje u sebe. I naravno ušao u ovu sezonu da se opere i opet je pao na to da je izgubio samopouzdanje, jer je bio sa devojkom koja je imala više od 3 muškaraca ovde. Muškaraca? Da. Više od 3 muškaraca? Pa. Tako je. Sa trojicom muškaraca, sa 3 muškarca. Sa trojicom muškaraca, dobro. Sa trojicom je bača, jel može tako? Jel vam lakše sada? I naravno, smatram da isto malo veruje u sebe, zato što ne može da nađe devojku koja je njemu ravna. Jel ne može, jel on se stvarno zaista plaši da li će ta devojka da bude sa njim. I onda je sa devojkom bio... koja je, eto, nažalost, našu pogrešila i bila sa više ovde momaka, Lopatana. Tako da, naravno, to će se ona... Pa ti znaš sad, neću da te vređu. Kako se paš? Dobro, s kim si bila ovde? Pa da, pitam tebe. Mene pitaš? Pa zna cijela nacija. Cijela je nacija reprezentacija. Dobro. Ja sam ni u srednji, nisam družio s ovima s kojima se lupaju čuške koji igraju se s devojčicama. Uglavnom, hoću da kažem, eto, on je taj lik koji malo veruje u sebe i zaista treba, pošto je ušao ovde kao promoter, da promoviše ovde dobrotu i fizički, kako se zove, da ne vređe ljude kroz fizički izgled, jer od istih tih ljudi možda će da zavisi napolju koji će ga plaćati i to. Tako da, nek mu je sa srećom što se tiče posla. I naravno, eto, to je to. Dalila. O Bože, gdje mene nađe sad ovako? Invazija kikica, ljudi. Gdje je Dalila? Pa dobar dan, što se tiče ove današnje teme... šta je uopšte tema? Ne znam, lažno samopouzdanje. Ne, ko sumnja u sebe? Kao da li sumnjaš u sebe i to. Aha. Pa, najviše sumnja u sebe Filip. Iz razloga što jednostavno sve ono što predstavlja ovdje želi da nama prikaže nešto drugo, neku jačinu, nešto da on nije kao slab i to, a u stvari svašta nešto se krije u dubini duše i... Ali ipak ljudina. Tebe ništa nisam pitala. Ljudino. Ljudino, ništa te nisam pitala. Tako da neću uopšte puno da palamudim, ne zanima me, biram Filipa i to je to. Ne mogu. Hvala, da si završila, Dalila. Hvala, Viki, izvoli. Dobar dan svim gledacima, pa evo ja ću kratko, za mene je to Marko Osmakšić. Smatram da on sumnja dosta u sebe. Predstavljao je i meni i ovdje većini gledocima kako on sve može, kako je bio toliko siguran u sebe da ja neću otići, da ću se njemu uvek vraćati, da on toliko ima uticaj nadamnom, da ću ja biti sa njim, da ja prosto ne mogu bez njega. I onda kad je shvatio da to nije baš tako
i da od boljeg ima bolji i tako dalje. Čekaj, onda je počeo da plače. Da dokažeš, to i tebi je sin. Ja kad tebi plačem na ramenu, pazi ovo, oni kad nisam rekao. Ja kad njoj plačem na ramenu, ona ima potrebe da prenaglašeno kaže. To niko nije znao. Plače! To niko nije znao. Da se čulo u kameru da dokazao kako tebi plače. To niko nije znao. To niko nije znao, sem Nevene i Alex. Alex, sem si Alex, niko ovdje u kući to nije znao. Evo sad znaju. A zašto plače? Po meni muškarac, nemoj da mi se mešaš. Prsu pičku mater. Po meni muškarac koji ima toliko samopouzdanja i vere u sebe, da je najbolji, najjači i ostale stvari, ne bi plakao za devojkom koja je loša. Loša, ološ i ostale stvari. Ja bi kamen zavolio nakon 4,5 mjeseca. A ne ovako zlo kao tebe. On nije uopšte sumnjao u sebe. U stvari sada sumnja. Nego ti ideš prenaglašeno da baš dokažeš ko je bolji i koliko je bolji. On sada sumnja u sebe, u svoje kvalitete. Imaš ti pravo. Ja, meni ako Marijana bolja, ja sam odem. Ne moram ti vadit masti dok kažem koliko je bolja. Ja tebi ne vadim. Jesi ti pristao na to? Šta sam pristao? Ja sam tebi rekla preključe da mi nismo zajedno, da je sve bila igra i sprnja. Nismo zajedno, ali čim ti vidiš kameru, ti namjerno tverkaš. Ti meni tverkaš pred glavom da me ponižavaš, jeli? Da, hoće sad. Pa jebo ti pas mater u pičku. A što? Šta je problem? Ali ne moraš mi vadit mat, budi do strana. Pa ja to radim uvek. Odeš, kaš, ostala sam te, okrenem ti leđa i kraj priče. On je prihvatio da ja sedim pored Anđele, da je ujutru grli. Nema problema, sedam, nemoj vadit mat. Pa što ti ja radim? Ne moraš mi doći ovako mi za obraze. Nisam ti ništa to uradio, nije to bilo tebi uopšte. Ja tebi seksualni rob, nisam jebo ti pas mater u pičku. Ti si dečko smešan. Jesam smiješan, dok sam ne gledao kao objekat, bio sam ti jako smiješan. Znaš koliko si mi smiješan da bi ti sad pucala jednu takvu šamačinu? Spucaj mi! Ali neću. E ne moraš, e tako i treba. Budeš dostojanstvena i odeš samo. Mene ovaj dečko, ova seljačina ne zanima. Neću ja sutra da izađem s njim na nekom splavu da prebiju i mene i njega zbog njega, razumeš? Ja nemam problem kad ti stvarno vidim, okej, bolji, bolji, nego ti prenaglašam da me jebalo u mozak, jel tako? Pa ti, veruj mi, njemu je problem što sam ja pristala da do kraja realitija sedim, budem normalna i da sedim dole, a neću biti s njim. Pristala sam na nikakav odnos, na druženje, nekog utiče pozitivno na mene time da ga juče ne udarim kad me onako izveže da prećutim, a ne da budem s ovim švajcacem koji ima kući McLarena, razumeš? E to ga boli. Slučilo te sveto ga namjerno zavole. Jebe ti mater u pičku, kute jeba, jebom je, jebom, što lepo su sa svoje majku ti jebe majko. On ima najveće sumnje zbog Anđela, ima sumnju tebe, to je evo dokazao juče danas. Ja neću da se spuštam s ovom seljačinom, da se raspravim, niti bilo što neka on vređa. Sljedeći fizički kontakt je za tebe da ideš napolje, jer ja neću da trpim fizički kontakt za tebe. Niti vređanje. Što plaćaš za kurno? Što plaćaš za kurno? Šta te boli? Šta te boli? Da Bog da me ne boli. Činjenica da neću biti s tom, da ću presedati ovdje do kraja. Ne, kurva, nego zašto si tako zločasta? Mene boli to što si zločasta. Neću, lepše mi je da sedim. Neću jebem u materu pičku. Nego da budem sa tom. Ne, nego da opet ustaje oče da naglasi. Zato što opet ne diraju. Djedović, ako neko podini utiče na mene, da ja se ne bijem juče i da ne uzvatim na njegovo ono. Ne diraj me. Anđelo na mene pozitivno. I ti me dole što sedim sa Mićom i s Anđelom. E, pa jebi ga, ima bolji, ima bolji, od boljeg ima bolji. Okej, ali ako ti ne znači, onda me ne diraš. Ja ću ti dati šta je ona da me... Ona me ne dira, hoće da me provocira, jer je neki kurac znači. A što ti nasedeš, što nasedeš? Ja ne diram nekoga ako mi ne znači, ništa ne vidim ga. Što nasedeš, povređena je, voli te. Jebi me, mater, ne budi realna, jebe mi ti, mamu. Realno da boli, pa realno da boli. Okej, boji, ali moraš mi vadit mas! Pa ja ti nisi pristao na to! Jebem ti, mater, u pičku ti jebem! On je pristao! Ja sam rekla da nećemo biti zajedno, on mi ću kula kafu, budala! Ide po kući priča da smo zajedno, ja neću da ga vidim! Škorpin! Škorpi, izvijam se, inzeka, to je gmizavac, je tako škorpija? E ti si šugavi gmizavac, jeba ti sad majka! Voli ga što neću biti s njima, pristajem da sedim dole gdje nemam ništa da nije. Jebi ga, šta više? Jebi ga, jebi ga. Da Bog da imaš duše, ni gmizavci nemaj duše, inzeka, nemaj duše! Da hoću da se družim, da popravim ponašanje, neću da se bijem, neću da se svađam. Da si bar frižider, ko možda on, pa bi imalo duše imala! Ti si gmizavac, slavu ti jebem u pišku! Što je frižider? Nemoj da ti dam 100 eura! Jebe me ti mamu u pičku da ti jebe mater! Ja kažem Anđelu kad izađe da mu dam 100 eura! Ja
ti iskreno jebe mamu pičku kurva. Da ima za kartu, da ima za kartu. Jebe mi ti materu. Daćemo ti 100 eura da imaš mizavče. Za kartu. Slušaj mi gmizavče, nauči malo da iz tog gmizavca se pretrš barem u štakora. Štakor do duše ima barem neku dušu. Ne zanimaš a ti kao skorpija mamu ti jebe nemaš. Ti kad kolješ, ti se ošladiš mamu ti jebe. Boli, ne zanimaš me, boli, ne zanimaš me. Ja ga ranim nazad i ode. Ti raniš mamu ti jebe, možda je soli. I onako džavolski se sjeća. Ja tebe mogu da imam uvek, a ti mene više ne. Možeš mi popušit kurac samo. Ja tebe mogu da imam, ti mene ne. Ajde dokaži mamu ti jebem. Ja sam dokazala. Ajde dokaži mamu ti jebem. Jesam ja dokazala da mogu da ga imam iz bilo kog odnosa. Jebem ti mater u pičku. Kuda posluša svoje? Kuda posluša? Jebo me, jebo me seksualni nagon na jebo koji me vuče. Ne možeš da me imaš. Da mi ti to sjeku, pa me boli kurac. Ne može, ne može. Nema više Viki. Marko Osmoži definitivno sumnja u sebe. Tiše! Okej, sumnja na mamu ti jesi zločesta. Od normalne žene, ne eto ti tako, da imaš, što kaže maca, takva ti je žena, takav ti je život. Ako imaš šupo, ovako zlo, evo da ti je takav život. Lepše mi je ovde, vidi. Gle, budeš, brate moj, leše gospodin. Mi je da sedim ovdje i da slušam nego bilo šta da imam s tobom. Okej, okay, važi, ne važi, može, nema, važi, nema, ali čemu potreba prenaglašaš, samo sjediš i ne vidiš me. Evo ja komentarišem sada. Čemu vadiš mas, druže moj? Ne zanima. Zašto vadiš mas? Pristao si. Kad sam pristao? Jer sam ja rekao, te... bit ćemo zajedno, ja te kod čovjeka zavolio jučer. Kod čovjeka te zavolio, rekao, Viktorija, draga, vidi. Nisam, ja sam rekla vidi, hoću. Nisam ravnodušan. Evo vidim da mi dolaziš malo sa smješkom. Jer ogleda na mene kad pipa sam ja bila se, na lekovima. Pipa se ispod stola sa Anđelom namjer ovo ono. Nije evo, namjer. Nisam, evo, pa nisam, to da je namjer, ja bi to radila da svi vide. Neko baš zagleda. Da nisam ravnodušan. Aj molim te. Da se ne gledamo ništa, ti kažeš važi. I poče da tverka, još vidi da ta kamera ide. Tverka nam da mi sponižava ako neka ne znam ti nija šta. Da ispadam ja tu ne znam ti ja. Mamu ti jebam, ne baj se tim stvarima. Jedno čekam da bude baza da se sluče, da vidiš kako će biti. Jebo ti koj materu pičku, samo me eskiviraš. Eskiviraš mi, nema problema. Ja jebem sam gledala u Mimu i u Đoleta. Možda sam ti jučer trebalo izgovoriti, ne pređem nikad više, mamu ti jebem u usta. Ti nemaš ja ti prvi nikad neću prići. A ti ćeš meni platiti za to. Slušaj me, kurvetino, raspala. Platit ćeš mi za to. Kako ću ti ići ćeš odavde napolje. Dobro, kuro, raspala, makar najgori ološ da bude, ja ću ti izbaciti kuro, odavde. Evo, važi. A onda gledaj da me dobro izbaciš, da me dobro zakopaš, da nikad više ne ustane. Ako ustanem, jebem li ti klicu kad si nikla, kuro, raspala. Izvidi, zloviš se. Jebem li ti mamu, usta ti jebem, vidi. Jebem ti klicu kad si nikla. Jebem ti kolijevku koju si njuljala. Ne, ne želim. Jebem ti sve što jebem u pici. Ajde, čao, čao. Ovakav gmizavac, odurni, katastrofalni. Ja sam završila, ja ću da se ne rađa svaki dan. Neću da se spušta. Jebati svoju mater u pici. A jebem joj mamu u pici. Ne, zato što Miki, ja na vođenju tome, ko su neko ne sva. Ne vidim ju. Ali dobro, ona ima pravo da kaže. Pa jebem joj mater u pičku kad ima pravo. Jebem joj majku kad ima tako pravo! Ja se ne bavim tim fora! Ti mene radiš, Miki! Radiš me! Majku ti je ranču, ja tebi pa sopio i odi! Pa nemoj psovati! Ali ja te ne moram radit! Uzet sol i onako džavolski! Pa dobro, pretero si ga ići! Ti jebem u pičku da jebem! Napolje! Mrš u pičku svoje materi! Što je to vi? Jebem ti familiju cijelu! Dobre, dobre, sve to... Ja nisam tu bio cijel. Reality, ljudi. Nisam bio, šta mu je? Martina! Da. Ajde, koji...